Kao što je sve spremno za kupanje i sunčanje, isto tako je sve spremno i za letnje manifestacije, pre svega Leto na Savi. Radujemo se svim brojnim radionicama i za naše najmlađe sugrađane, radionicama za decu i kreativnim, i sportskim, i zabavnim, i muzičkim, koje startuju već ovog vikenda, 8. i 9. jula, iz turističkog infocentra, a potom se sve celokupna manifestacija seli na gradsku plažu i tokom jula meseca svakog vikenda će se ovde realizovati brojne dečije manifestacije.